Tamara Milenković i Sandra Kosić drugi put postale su prvakinje države u podvodnim veštinama, a članice ronilačkog kluba Danubiju Spasilac podelile su sa nama koliko je zahtevno roniti u paru i usput prelaziti različite elemente poligona. Jedine ste na prvenstvu Srbije koje niste imali kazneni poen u podvodnim veštinama. Koliko je bilo teško napraviti takav uspeh? Pa bilo je dosta teško, ali smo zaista puno i vežbale mukotrpno, a i konkurencija je bila velika i zaista smo se trudile. Jednostavno koncentracija, moraš sa svojim partnerom, kao što ja sa Sandrom, da budete slične građe, konstitucije, jednostavno da je jedno drugo, pošto ste jedno, morate da osetite tačno da li nešto nije u redu ili jednostavno mora da se vodi računa o svemu. To jeste jedna od bitnih stvari da partner sa kim ste u zaronu, da vas jako dobro poznaje i da ste nekako slični. Tamara i ja smo slične konstitucije, tako da smo kao jedno. To je bitno za taj poligon koji smo prelazile, da smo jednostavno kao jedno, potpuno se razumemo i znamo kad napravi neku grimasu vodi, da li je sve u redu ili nije, zato što u suštini ronjenje je opasan sport. Trener Miodrag Bajčetić jedan je od najzaslužnijih za besprekornu izvedbu Danubijusovog para, koji nije imao ni jedan negativan poen na takmičenju u Somboru. Poslednjih mesec dana pred takmičenje u Somboru smo uspevali nekako da napravimo delove poligona koji je bio potreban da se prođe, tako da su uspeli da savladaju sve tačke bez problema i što dokazuju time što nisu imali ni jedan ni kazneni bod na takmičenju. Uvek postoji trema i uvek postoji neka nesigurnost, ali mi smo uz našeg instruktora Miodraga Bajčetića, on je nas zaista dobro naučio, tako da se uvek pažljivo prati svaki korak, da ne bi došlo do nekog neprijatnog ishoda ili nečeg, ali uvek smo dobro opremljeni i dobro uigrani tim. Kao i kod većine sportova koji nisu profitabilni, i ronilački klubovi u Novom Sadu moraju da se zadovolje uslovima koji im pružaju tek osnove za pripremu takmičenja. Delimo bazen sa vaterpolo klubom Vojvodina, tako da jako malo prostora mi dobijemo. Mi dobijemo ovu jednu stazu što vidite ovde odvojenu i tu kad se smesti 20 do 30 članova kluba, zamislite kakav je to kakljanac. A ja treba da postavim u toj jednoj stazi poligon koji inače ide u 5 staza. Nedostatak prostora na bazenu nije pokolebao Tamaru i Sandru, a glavni razlog njihove upornosti svakako je ljubav prema podvodnom svetu. Uvek je vezano za sport i ta neka zabava i druženje, uvek su to super provodi i svako takmičenje ako nosi to neku neizvesnost i tu neku tremu, uvek se super svi provedemo, pogotovo posle, to što se vraćamo sa medaljama. Tako da i to je isto jedan od motiva zašto sam u ronjenju, ali svakako da je ronjenje ovako jedan specifičan sport, jer kad zaronimo, zaboravimo na sve probleme, skroz dole smo u nekom drugom svetu i jako prija za dušu i telo. Ronjenjem sam počela se bavim od malena, znači od prvog razreda osnovne škole. Igrom slučaja jer mi je tata ronioc, bio instruktor u vojsci i onda sam prvi put došla baš na ove bazene zatvorene i tu sam prvi put i zaronila, tako da od tad ta ljubav traje i ostaće i dalje, to je sigurno. Gotovo sve sportske ronilačke discipline zastupljene su u klubu Danubiju Spasilac. Jedino je nedostatak mora u Panonskoj ravnici sprečio ronioci iz Novog Sada da se bave dubinskim ronjenjem na dah. Pokušavamo u svim tim disciplinama da nađemo negde sebe i da se negde učačkamo, da u nečemu postižemo neke rezultate. Jedino u čemu se još do sad nismo uprobali to je podvodni hokej i podvodni ragbi. Učestvujemo na takmičenju u plivanju peravima, brzinskom ronjenju, učestvujemo na orijentacionim takmičenjima, učestvujemo na podvodnim veštinama gde su ove dve devojke uspele da osvoje prvo mesto već 2 godine zaredom, učestvujemo na apnejaškim takmičenjima. Državno prvenstvo u apneji, čiji će domaćin biti Niš, sledeći je izazov za članove kluba Danubiju Spasilac, a zlatne devojke iz tog kolektiva još nisu sigurne da li postoji mogućnost takmičenja na međunarodnom nivou. Da li sad postoji neki novi izazov? Da li možete da se takmičite na međunarodnom nivou ili planirate da nastavljate da osvajate trofeje ovde u Srbiji? Tu smo u Srbiji, tu smo gde smo. Da li postoji nešto izvan Srbije, uopšte ne znamo. Zato što smo mi tako pristupile tom takmičenju, eto, iz šale. Počeli smo da treniramo malo aktivnije, da trčimo, da se bavimo još nekim drugim sportovima. Tako da smo dosta dobre kondicije i zato smo stekle to što smo stekle i osvojile to zlato. Tako da ne znam, tek ćemo sad da saznemo da li postoji uopšte takmičenje izvan Srbije. Preporučila bi zato što je dobra zabava, druženje, dobar je pogled u taj podvodni svet, sasvim neku drugu prirodu vidite, mene to ispunjava, smiruje, tako da mislim da bi i drugi, baš bi preporučila svim mladima da dođu, da se isprobaju, jer vredi probati svakako. Jer mislim da jednom kada probate ovo zavolite za ceo život, to je sigurno.
Sve vrline koje sport razvija prisutne su i u ronjenju, a očigledan primjer za to su devojke iz Danubijusa, koje pored sportskih veština razvijaju i drugarstvo, često presudan faktor u postizanju vrhunskih rezultata.